Pa i ovo da objasnim. Mnogi su se pitali šta mi se u stvari to desilo 1. maja i zašto sam ponovo zaglavio u bolnici i nisu uspjeli baš sve da proprate. Pa, vrlo kratka priča, ovo će biti jedan kratak klip. Jednostavno, za ovih 36 godina koliko ne hodam, mislim, precizni da budem od rođenja, desi mi se ti momenti kad se malo zaboravim i tako je bilo i 1. maja. Nešto sam se istuširao na brzinu i da bi stigao da uradim sve što sam imao na umu. U tom trenutku jednostavno sam zakoračio iz duš kabine i nisam se kao normalan čovek ili invalid, šta god, osoba sa invaliditetom da budemo politički korektni. Nisam se dočekao na ruku, koleno, glavu, nego sam se dočekao na desni testis, da prostite jaje i malo sam bio kao ptica joj. I tako, to sam samo htio da podelim sa vama, da podignemo veli sa te misterije. Koga bude zanimalo, nek mi se obrati, pa ću ispričati celu priču. To je to.